braće i sestre, spasibo što prišli. Ja očem ploha govorim paruski, potom što uči se od Afganca u Kanadi govorit paruski. Поэтому я буду причать сербски, а рада ты там да, приводи. Данас, братья и сестры, починят... Имате солвета, как пришло. Имате солвета. Дайте. Починят господинский пост. Это малый пост, но крепак. По строгости исти, как частный пост. Znači, dve nedelje, ko može, treba da posti na vodi, znači od ponedeljka do petka, subota i nedelja su na ulju i jedino preobraženje na opadu u nedelju, sledeću je na ribi. Kod braće Ruse i kod Grka, to je normalno da se svaki post posti onako kako treba, a kod nas je navika nekakva da se otposti jedna nedelja posta, da se ljudi pričeste i onda posle da prekinu post. Međutim, post treba da bude most koji nas vodi sa zemlje na nebo. I ako mi samo prvu nedelju otpostimo, mi smo napravili ona prva četiri stuba od mosta, a posle ide provalija. Kako ćemo mi onda iz provalija da se popnemo na nebo? To je vrlo teško. Zato je, ko nije se naučio da posti, sve postoje najbolje ovde da se isproba na dve nedelje. Kad se izdrži dve nedelje posle, čovjek vidi da to nije ništa strašno. Onda može da izdrži i četiri, i šest, i sedam, i onda možemo da postimo sve postove. Vrlo je bitno, zato što je to, što kaže, nije tek tako Gospod dao, da bude skoro 200 dana postnih u godinu. Ako postimo sve postove i srede i petke, i sva četiri posta, to je negde oko 200 dana, monasi imaju i ponedeljak ili neko ko se zavetovao, znači to je još malo više. Kad bi bakar to poštovali, bilo bi mnogo manje bolesti ovih telesnih na svetu, jer to znamo kad dođu ratovi, kad dođu teškoće i nemaštine i glad, onda sve te bolesti kao šećerna, šlogovi, infarkti, rakovi i ostalo, padaju na minimum kad se jede kačamak i kopriva, kad se jede posna hrana. Znači, Gospod nam je to dao da čistimo telo. Ali to je samo jedan manji deo posta. Glavni deo posta je duhovni deo posta. Znači, zašto se uvek pred post trudimo da se pomirimo sa svima, da se izmirimo, da ne uđemo u post sa ljutim mislima? A zato što Gospod niti prima našu molitvu, niti hoće da bude u nečistom srcu. Zato je rečeno u Svetom pismu, ako si pošao da daš dar svoj u hram, a tvoj brat ima nešto na tebe, ostavi dar, prvo se pomiri sa bratom, pa onda prinesi. Znači, neće biti naš dar primljen. Nažalost, naše najveće strasti koje su kod nas popularne, nažalost, to su zavist i zloba i osuđivanje. Mi smo stalno, pa onda ogovaranje, tako da, to su stvari koje nas ruše duhovno i našu molitvu slabe. I zato se stalno vrtimo na nekom početku. Kao da smo iskoračili prvi korak da napravimo, pa se stalno vraćamo nazad, pa hoćemo, pa nećemo, pa tako. A treba ceo put da se pređe, cela lestica da se čovjek popne na nebo. A mi se stalno vrtimo oko tih najnižih strasti.
Zato svaki post treba iskoristiti, ako možemo da se oslobodimo jedne strasti. Ne možemo sve strasti od jedan put da savladamo. To je kao svežen prutova onih, pa kad probamo da prelomimo, ne može. Znači, ali jedan po jedan prutić možemo da slovimo. Tako, ako bi krenuli od sada, u svakom postu, da se izborimo sa jednom strasti, znači, ko mnogo priča, da se bori sa mnogo glagoljivošću, sa praznoslovljem, nek se bori u jednom postu, pa ko ima problem sa hranom, kao ja, na primjer, nek se bori sa črevougodnjem. Ko ima sa gnevom, neka se bori sa gnevom. Da. Znači, ako bi tako u svakom postu se oslobodili jedne strasti, onda bi vrlo brzo došli, bilo bi nam mnogo bolje, znači bolje bi se osjećali i lako bi sve pobedili. Ali mi se nekako kao deca, samo skočimo, hoćemo za dva dana sve da pobedimo, pa kad to ne uspe, mi se razočaramo i odustajemo. Ceo život je borba. I borba je ono jedina realnost koju mi imamo stalno. Znači, ako govorimo stalno zašto meni je ovo, zašto meni je ono, pa dokle se to da bude, znači da nismo uopšte shvatili ni gde smo, ni što treba da radimo. Znači, Gospod nas uči smirenju, dok se mi ne smirimo. Znači, preko iskušenja mi se učimo smirenju. Tek kad naučim da kažemo kao Sveti Oci, hvala ti Bože što si mi ovo dao, ali daj mi snage da ja to izdržim. To je sve što mi imamo i treba da kažemo kad nas nađu razne iskušenja i razne bolesti, jer mi smo zaslužili daleko više od onoga što nam Bog daje. Bog je blag i čovjekoljubiv i dugotrpeljiv i čeka nas i čeka i tako nas blago opominje. Ne bili se mi opametili i krenuli putem spasenja onako kako treba. U postojima se naša čula izoštre i onda nam je bolja i ispovest i čovjek se bolje seti i svojih grehova i svega. Zato je naročito važno u postu da se ispovedimo, da se očistimo i da se pričešćemo. Naše bake i deke su mogle da žive tako pa da se pričeste jedan put u postu i da ih drži to jer su blagočestivo živali. Međutim, današnji čovjek, što kaže, živi u takvom svetu i u takvom okruženju da već posle 2-3 nedelje od svete tajne pričešće u njemu ništa ne ostaje od svetlosti Hristove. I zato su sveti oci i rekli da u posljednja vremena da se pričešćemo, da ćemo se sprašavati samo branjenjem od zla i češćim pričešćem. Ali da bi se češći pričešćivali, moramo da živimo tako da možemo. Moramo živjeti svetim životom. E onda ćemo živjeti kao u paralelnom svetu. Znači, ovde oko nas vatre i pakao svuda po celom svetu, a ljudi koji su sa Gospodom malo stavljaju zaštićeni. Zato je Gospod i rekao, ne boj se malo stado, manjenko stado, ali treba biti u tom stado. Liturgija je takav događaj gde smo više na nebu nego na zemlji. I zato i tome treba pristupati sa strahom Božim. I tako i kaže Nektenija, za one koji sa strahom Božim i blagogovjenjem ulaze u strah, u svu hram, da se Gospodu pomolim. Znači, za one koji ne ulaze sa strahom, neće dobiti istu blagodat. Kod nas je ranije bio običaj, tako se govorilo, kad se ide, pošto su bile crkve daleko, po 5-6 km, se išlo u neko drugo selo, nije svako selo ni imalo. Pa se govorilo, još dok ne ugledamo crkvu, znači, kad dođemo u blizinu, pa kad treba da se pojavi, prestaje svaki razgovor, svaka priča, svako smejanje, svaka šala, a kamoli mobilni telefoni i ostale stvari, znači,
Danas ljudi su nepažljivi, dođu u crkvu kao da su došli na železničku stanicu. I onda se guraju tamo, što kažem, ljube ikone. Ljubite ikone samo ako ste došli pre početka službe. I palite sveće i tako da. Ako ste zakasnili, onda nema šetnje. Nego zakopajte se gde ste i počnite da sledite molitvu. Zato je i vrlo važno, zato su, što kaže, kako je ruski narod pobrao, kako je car, odnosno knez Vladimir, izabrao pravoslavnu veru. Pa poslali zaslanike, pa su slušali razne službe Bogu, pa kad su čuli u Carigradu pjenije, onda su rekli da su bili više na nebu nego na zemlji. I tako su se odlučili za pravoslavnu veru. Tako i mi treba da se trudimo, da služba bude što lepša. Evo, kod Rusa i kod Grka to je, postoje čitavi. Da bi neko bio dirigent u Rusiji hora, on mora završiti akademiju. I obično matuške tamo, odnosno popadije, završavaju akademiju i budu dirigenti hora. Oni se veoma trude da to zaista bude od početka kraja jako lepo. Kod nas, što kažem, mi smo bili po Turcima 500 godina, pa smo se snalazili kako smo znali i umeli. I dan danas ima takvih mesta, ali treba da se trudimo, braći i sestre, da to, kad prinosimo pojanje Bogu, da smo svesni kome prinosimo. A to nije neka svetovna, da kažemo, svečanost, pa sad da se nadmećemo ko će bolje da opeva i tako da. Evo danas ste čuli kako to zvuči kad se peva zaista duhovno, na duhovan način, kad se prinosi, kad je svaka pesma molitva Gospodu. I zaista smo blagodarni za ovaj današnji dan i ovu današnju službu i za ove naše goste što su nam došli i nadamo se da će nam dolaziti češće. A mi ćemo se truditi. E, pošto ćete vi nama da večeras da pevate koncert, ja ću vama sad da otvorim 2-3 pesme. Da, od nas. Od vas svodnji bude koncert, kada će biti koncert? U 7 sati počinjem. Mi smo imali ideju, ako bude puno ljudi, da to napravimo ovde na polju, na ovom travnjaku. Ali možda i neće biti mnogo, onda može i u ovom da se malo otvori, pa i u ovom prostoru. Da, već je napolju. Ako bude kiša ili nešto, tako. Pa tako ćemo videti, onda organizovat ćemo se, ako se sviđa više napolju. Naravno, da. Onda ćemo tako. Ja ću vam otpevati 3 pesme. Prva je za pesme Gospod Sidni tako reče, to je pesma Vladike Nikolaja Velimirovića za Veliku Gospodinu iz Okrićevog prologa, znači baš za praznik Velike Gospodine, čiji post sad započinje. Gospod silni tako reče, iz tvog srca djevo čisto, voda živa da poteče, te da žedni piju Hrista. Istočniče živo nosni, mi smo to vam svi ponosni. Te da žedni Hrista piju, gorki njime da se slade, slepi njime da se miju i žalosni leče jade. Istočniče živo
ponosni, mi smo tobom svi ponosni. Iz večnosti pića stiže suh vremena potok nali i opet se nebo diže, okrepi se svet sustani, istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. Slava tebi, o prečista, slava tebi, Bogu Mati, ti nam rodi živog Hrista, živu vodu blagodati. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. Druga pesma, Sva Rusija, Bogu slovi, napred idu Romanovi, ta pesma našeg starca Simona iz Monaške Brojanice. I ona govori o tome kako smo dobili jednu čudotvornu ikonu, brzopomoćnicu, koja je sada u Jovanju Ovčar Kablarskom. Narod uvek najmiliji,
nek se pojni kroz vekove uvek s Bogom bili u Srbiji tako u Rusiji Bogu narod uvek najmili Bogom živim uvek se pojni kroz vekove uvek s Bogom bili jedna pesma, cvetali su kosovski božuri, nova pesma isto našeg oca Simona. Kosovo će nama dati, da Srpče ne pati, i sve crkve njene, Hristovo je seme, Hristovo je seme. I sve crkve stare, da više ne krvare, Srpčićima zgoda, duhovna sloboda. Duhovna sloboda Hristom sve miriše Srpče Bogom diše Čirilicom piše Tuge nema više Tuge nema više bolje diše tako gospod piše pa se izmiriše svi Srbi bratski zagrliše svi Srbi bratski zagrliše ko drugome jamu kopa sam će u nju pasti u Bogu su slasti Boli bližnjeg i neće te pasti.
ti Bože pomozi, da sve bude u slozi, da sve bude u slozi. Ti Bože pomozi, ti Bože pomozi. Tvoju ljubav tvoja ruka nama dala, volimo se, na svemu ti hvala, na svemu ti hvala. Kosovski Božuri, ti Hriste požuri, crnoga odjuri, Kosovski Božuri, Kosovski Božuri. E, mislio sam samo ove tri da vam otvijem. Ali još, ajde da još. Da li da ovo sa YouTube-a imamo ovu grupu Srpče? Malo da. A to su sve od grupe Srpče. Ove, doći ćemo u Belorusiju sad u septembru. A ako nas pozovete, verovatno tamo u maju, doći ćemo nekako da, u Kazeljsk, opet na pizimu. Da. Međunarodni festival zvanosti narodne pesme. To je svaki godin vodnost. Da. Imamo jednu pesmu na ruskom. Lepo, samo da je prođen. I tako da zavišno. A gde gostujete u Minsku? Sad u septembru će biti u Pinsku. Ali najviše idemo u Minski Pinsk. Evo, Sergej Behtev, molitva. Kompozicija je naša, a pesma vaša. Blagoslovi molitvo i nas i daj pokoj duše smirene, nevino si mi smertni čas. I u predverija magili dahni usta tvojih hrabor, ni čelovječeski je sili, molic ja krotko za vragom. Pred verija magili, vdahni usta tvojih ragom, ni čelovječeski je sili, molicija krotko za vragom. Gospod, pa za našu bol. Možemo da se pomolimo. Pa ćemo posle popiti kafe.
Blago dar ima ti ste Bože naš jako nasiti, jer lesi na zemlji tvoj blag, ne lišno s nebesnog tvojeg carstva. Na jako posjedi učene kod tvoje prišao, lesi spasen, nek pridne nam i spasan. Slavo si sinu i svatom duhu, nije prisni vijek i vijek vajem, gospod tvojom, gospod tvojom, gospod tvojom, gospod tvojom, gospod tvojom. Blago slavim Bogu koji nas mi uvijek šadne, svoj nebesan i blag, već je čovjek svega nije prisni vijek i vijek ovo. Amin. Amin. Spasi vas, gospod, ko nije popio kafu, ko nije stavio dobro.